Gdje ćeš tu? Hoće odletiti odatle? A hoće, dobre, dobre. A može bolje da je blizu zemlje da ima potisak. Ali eto, ovo je ljudi, najveća raketa koju smo mogli nabaviti. Ako magremu upalit. Samo je pitanje da li će me moći upaliti. Up! Samo da se... Ma i ako ne rekne, hajde ekstremno. Auto, dovoljno je daleko automobil. Hoćeš ti da je zapali? Hajde zapali za mene. Hajde ja ću zapaliti za sreć. Evo ovo se snima. Dobro, čekaj evo ti upaljač, ne znam koji radi. Čekaj malo da se odmaknem. Ja ću bježat način. Bježi sad prema... I ti da auta skroz. Trči da auta. Idi! Leti! Jo, nemoj da nas pogodi vam. Jebi ga! Ovo nije dobro!